U subotu je na Paličkom jezeru održano međunarodno takmičenje u pecanju i kuvanju riblje čorbe u organizaciji Meč kluba sportskih ribolovaca željezničara Subotice. Iako se takmičenju odazvao veliki broj ribolovaca iz zemlje i okruženja, glavni ulov je bila samo bela riba. Pa, moj utisak, ne znam šta da vam kažem, pošto sam ja u organizaciji za kuvare, ali svake godine je tako, ribe ima samo, možda zbog vremena i šta ja znam. I šta treba znati, uhvatiti. Recimo, prošle godine je prva ekipa uhvatila 46 kila. Ali koje ribe? Isto ove ovdje u Paliću. Govorimo o šaranu i drugoj vrsti ribe. Ne, pričamo o beloj ribi. A šarana nema? Nema. Utisak je da ima dosta ulovljene ribe, u proseku oko 5 kg će biti po učesniku. Ali koja je riba u pitanju? Ova mutirana palička babuška. Šarana? Šarana nema ništa, sve je ista riba, znači karasi od 50 do 100 grama, tako mali tisak. Ipak na prvi pogled slab ulov za takmičare nije predstavljao problem, jer su oni uz dobru muziku i raspoloženje sa ribom nabavljenom iz nekih od marketa obeležili još jedan uspešan dan zajedničkog druženja uz ocenu žirija ko je bio najbolji u pecanju i kuvanju riblje čorbe. Zahvalio bi se svima vama što ste se odazvali našem pozivu i uvećali ovo naše druženje. Kao svako takmičenje i ovo, moram prvo da se zahvalim našim sponzorima, prvo Parku Palić što nam je obezbedio ovaj lijep prostor ovdje da se družimo i da imamo gdje da skuvamo i da napravimo ovo naše druženje. Zatim JP Parku Palić što je Ludoš Palić što nam je obezbedio stolove i klupe. Zatim udruženju amputiranih izuzetno se zahvaljujem pošto svake godine dolaze kod nas i svake godine podržavaju ovo naše takmičenje. Pekari Daraboš koja nam je obezbedila hleb za ovo takmičenje, pekara Proleće, pekara Dino, zatim Jackson koji je dugo godina naš stalni sponsor, u svemu njemu se isto tako zahvaljujem i koji je obezbedio nagrade za takmičare u pecanju i sportsku ribolovu. Zatim Korban Tortov Boljo iz Mađarske koji već godinama nas sponzorišu i koji su dobri prijatelji ove manifestacije. Zatim televizija K23 koja stalno prati medijski ovo događanje naše i koje to objavljuje. Zatim radionica Lilijom, pogotovo sad, pazite dobro vi kuvari, Limarija Sebastian koja je izuzetno vredne nagrade obezbedila za kuvare ovog dana, Latinu DED, DDO, Ludaš Timu i Gavrić Korometu. Znači, zahvaljujem se svima još jednom, ako sam slučajno nekog izostavio, molim vas, ne zamerite. E sad idemo na onaj deo koji svi očekuju. Pa prvo ćemo krenuti od sportskog ribolova. Először indulunk a horgászversenynek a győzteseivel, résztvevőivel. Gratulálunk mindenkinek a szép eredményekhez. További sok sikert kívánunk nekik, és nagyon szépen köszönjük a részvételt. Evo ovako, idemo redom. Prvo idemo po sektorima. U prvom sektoru sa 5480 Forgo Zsolt. Első helyezett, első szektorba 5480 a Forgo Zsolt. U prvom sektoru drugi sa 3660 Stanković Novica Zaječar. U prvom sektoru treći sa 3460 Sabo Karoj udruženja Rođenica. Drugi sektor, prvi sa 2980, Nedeljković Gordana, Sombor 3. Evne! Bravo, Goco! Bravo, Goco! Čestitamo!
U drugom sektoru, drugi sa 2950, Stefanović Zoran, meč Subotica. Bravo, Zoki! Treći u drugom sektoru sa 2540, Paštrović Ivan, Sombor 4. U trećem sektoru, prvi sa 7620, Bošnjak Ivan, Sombor 2. Čestitam, brate. Svaka čast. U trećem sektoru drugi, sa 3060, Bičke i Tibor, meč Subotica. U trećem sektoru treći, sa 2200, Silađi Deže, USR Pačir. E sad idemo ekipno. U sveukupnom takmičenju, sad ćemo obrnutom redom, treće mesto na današnjem međunarodnom takmičenju, ekipa Zaječar. Drugo mesto na današnjem takmičenju Vošutvil KFT. Második helyezett a mai versenyen Vošutvil KFT. Honnan vannak ezek? Gratulálunk! Úgy megjavítjuk a tavalyit. Gratulálunk. Egy fényképet. Egy fényképet kérünk szépen. Gratulálunk. I danas prvi u sportskom ribolovu. Ekipa meč Subotica. Gde je Ratko da mu ga pokaže? E čekaj. Tako da i ove godine prelazni tehar ide u ruke meč Subotica. E sad idemo sve ukupne pojedinačne pobednike. Idemo isto obrnutim redosledom. Treći na današnjem takmičenju sa 3660 Stanković Novica, ekipa Zaječar. Donese jedno pole ekipa. A gde to ima? Pragoj, jedno ima pola ekipa. U pojedinačnom drugi danas. Forgo Žolt, Vošutvil KFT. I sve ukupni pojedinačni pobednik ovog današnjeg našeg takmičenja, Bošnjak Ivan sa 7620 iz ekipe Sombor 2.
Bravo, majste. Pa nije za nešto imao broj, ne bija nikada. Čestitamo, majste. E, sad idu kuvari. I tamo ćemo ići obrnutim redosledom i odstupit ćemo malo od ustaljene prakse. Krećemo od četvrtog mesta, pošto je naš sponsor Limarija Sebastijan obezbedio poklon iza četvrtog, četvrtoplasiranog, pa ćemo krenuti od četvrtog mesta. Broj 13.